Status vakcinacije je privremen, mora se pelcovati doživotno vakcinama pojačivačima. Priča u kratkim crtama. Velike zdravstvene organizacije širom sveta promenile su nekoliko definicija medicinskih termina, uključujući definicije za vakcinu, imunitet stada i pandemiju, koje zauzvrat imaju značajan uticaj na svakodnevni život. Američki centri za kontrolu i prevenciju bolesti sada razmatraju promenu definicije, potpuno vakcinisan. Izrael i Australija su već udaljili metu. Građani moraju da dobiju booster injekciju u 6 meseci nakon druge ili gube sve pasoške slobode. Australijski premijer Daniel Andrews je zapravo izjavio da će, od sada, život za vakcinisane, biti da se održava vaš vakcinaški status. Ažuriranje definicije, potpuno vakcinisan, takođe će imati neželjeni efekat na iskrivljenu statistiku smrtnosti, dajući vladi još jednu rundu municije za lažne tvrdnje. Više puta nam je rečeno da smo sada u pandemiji nevakcinisanih, a ova laž će dobiti novu trakciju, kada potpuno vakcinisani ljudi budu svrstani u kategoriju nevakcinisanih 6 meseci nakon njihove poslednje doze. Nacionalna košarkaška asocijacija poziva igrače koji su dobili jednu dozu Janssen vakcine još pre 2 meseca da dobiju Pfizer ili Moderna pojacanje ili da se suoče sa testiranjem na dan utakmice počev od 1. decembra 2021. godine. Igračima koji su završili režim sa 2 doze je rečeno da dobijaju pojačanja na 6-mesečnoj osnovi. Uprava za bezbednost i zdravlje na radu, OSH, već govori o proširenju svog pravila o vakcini COVID-19, tako da se od malih preduzeća sa manje od 100 zaposlenih takođe može zahtevati da prisili svoje zaposlene na vakcine ili da se suoče sa oštrim novčanim kaznama. Period za javnu raspravu se zatvara 6. decembra 2021. godine. Patria querida, para ti es mi inspiración. Cuba, mi patria querida, para ti es mi inspiración. Luz en tus campos, oh mi tierra idolatrada, que lindas son tus montañas. Y junto a Quiras preciada, oh patria de Marcel y de Martín. Cuba, mi patria querida, para ti es mi inspiración. Cali, patria querida, para ti es mi inspiración.